Prekogranična saradnja bi obuhvatila Kulu, je li tako? Sređivanje ovog zida, evo ga, koji pada, dakle, ovo je već i opasno. Tu baš bi trebala da bude ta neka posta stičara koja je nekada kao bila, gore idu galerije neke, sređuje se sve ono tamo. Tu se već radi o velikim parama, dakle, to je nešto preko 400.000 eura, valjda 450.000, da ja sad ne licitiram. Tako da mi to sami ne možemo raditi, veliki su iznosi i nadamo se, eto, obećanja su da je to kao sigurno. Da. Ako se i to padne, ovo će biti stvarno prelepo i ja se svakako radujem. A sad, ko tuguje, neka tuguje. Ko tuguje, on tuguje. Da. Ima kontakata sa Zavodom za zaštitu spomenika? Pa, mi za sad ne. U kontaktu su normalno projektanti i direkcija, mi za sad ne, jer je sve zadato kroz projekat, dakle nemamo ničega što nije već definisano, pa da bi trebali dodatno da radimo, kao što je bilo s onim zidom. Dakle, on nije bio definisan, nije ga bilo u trenutku kad se radio projekat, pa smo onda morali da imamo tu komunikaciju, inače sve ovo što već postoji u projektu i što ovde trebamo raditi, zavod već odobrio. Vidite fazno, ovo je neka prva faza, zemljani radovi potom slede. Da, kažem, eto, verovatno ćemo tokom naredne nedelje, ako nema dosta kiše, krenuti da kopamo ove kanale, dakle da kabliramo. Treba tu iskablirati podzemnu instalaciju za struju i za vodu, dakle i ovaj deo će se zalivati, ovde će biti hidranti i šahte, tako da ćemo to raditi. Ne želimo, moglo je to i sada se radi, ne želimo da krenemo sa tim dok nemamo kablove, dakle treba da prođe ova nabavka da bismo mogli da odmah u kanalima polažemo, da ne stoji raskopano, ali će to biti, kažem, za jedno pitanje koje će vam možda neko ko posebno brine vam postaviti. Ove biste pretpostavljeno će naći negde na nekom drugom mestu svoju poziciju ili će... Pa ja to ne znam i ne bi se utopio. Dakle, sa onom bistom je bilo 1000 problema, evo sad ima mnogo bolju poziciju, mnogo bolji položaj i lepše okruženje nego li što je bilo, a nekako je neko hteo da baci drvlje i kamenje na mene, moj rad, traže nešto, da. Moj rad i moju želju da se dva pokrete izjednače, neko je to želeo da zloupotrebi, ali o tome će odluku opet donositi projektanti, Zavod za zaštitu spomenika. Sigurno se ove godine to neće dirati, neće se taj potez raditi, tako da će u ovoj godini sigurno to biti ovde, a kada se krene, tu ide jedna staza kroz sredinu ovog prostora i jedan prostor za igru dece, sadržaj neki deči, on se verovatno ove godine neće raditi, tako da to ostaje za sad tako. Sad, danas je 23. rekli smo ga simbolično kao neki početak. Veoma je teško reći kada bi trebalo šta završavati u tim fazama. Kada bi ovaj park dobio neki izgled, onaj kako ste zamislili? Pa ja mislim da ako vreme bude u redu, dakle nama će trebati nekih 30-40 radnih dana da već se vidi neka staza, da forme neke, kabliranje, to će biti mnogo brže, ali će posle trebati vremena da prođe javna nabavka oko svetiljki, pa ajde za nekih 60-ak dana, dakle dva meseca da se postavi svetiljke, da već se tu taj deo osvetli, a zadnje će se završavati to popločavanje, kao što je bilo i tamo, dakle prvo ćemo uraditi ove zelene površine, ta rasveta, a popločavanje ide svojim tempom. Tamo neko to prije vremena. Da završimo, ali ja računam da negde do jula, avgusta ovo sve bude završeno. Bože zdravlje. I da eto, posle malo uživam. Hvala vam lepo, neka sam sreću. Hvala vam.